Poštovani gledalci, vratili smo se slikom uz Spens. Tribine su popunjene do poslednjeg mesta. Organizatori se trude da nađu mesto za sve zainteresovane, ali i za one koji nisu uspeli da dođu do karata. Postoje rešenje, a to je direktan prenos na televiziji B92. Upravo je unet i pojas šampiona za koji će se boriti Nenad Borovčanin i Lars Buchholz. Prvi put pred svojom publikom. Pred srpskom publikom Nenad Borovčanin brani titulu osvojenu u Banja Luci. Atmosfera u Spensu je uzavrela, nema bukvalno mesta, što se kaže, ni igla da padne. Evo tog pojasa za koji će se boriti naš borac Nenad Borovčanin i izazivač Lars Buchholz. A sada nacionalne himne Nemačke i Srbije. Tadija, pre nego što čujemo intoniranje himni, šta mislite, kako su šanse da Lars Buchholz pobedi pred ovom fantastičnom publikom Nenada Borovčanina? Boks je uzbudljiv sport i neizvesan, nikad se ne zna sa sigurnošću ko će pobediti zbog toga što su to takmičare slične konstitucije, slične kilaže i može svako svakoga da pobedi, odnosno da nokautira čak. Ja se nadam da do toga neće doći i da ćemo se radovati svi zajedno, obzirom da je sport mala dvorana sportskog i poslovnog centra Vojvodina puna do posljednjeg mesta, da mnogi stoje, nemaju mesta za sedenje, iako ima 2500 mesta za sedenje. Videli smo u uvodnim borbama da su svi naši borci pobedili, to je sjajno zagrevanje za ovaj meč, slobodno možemo reći sezone, dakle... Da, ovo je završetak sezone, obzirom da je u ovoj sezoni Nenad Borovčanin postao šampion Evrope u Banja Luci. Sad je kraj godine i nadam se da ćemo se svi radovati i sa uživanjem dočekati novu godinu i Božić. I svi pored malih ekrana se sigurno tome raduju. Prvi put na jednoj komercijalnoj televiziji, jedan ovako bitan i važan meč. Mislim, ljudi iz Balkan Boksinga su rekli da bi želeli da ovo postane tradicija, da se boks ponovo vrati na male ekrane.
To je jedan od načina da boks zainteresuje mlade da se masovnije bave njime i sigurno iz takve velike masovnosti da bi onda i kvalitet bio nemerljivo bolji nego što je sad. Mi smo imali mnogo klubova, mnogo bokserskih centara, mnogo mladih koji su se bavili time. Sad u posljednje vreme toga nema baš toliko, ali nadam se da će ovo biti jedan od puteva da se boks vrati i na male ekrane, a i publika, odnosno mladi, da dođu u sale za trening. Evo i izazivača Larsa Buholca, momka koji dolazi iz Nemačke. On do sada ima 22 meča, 4 pobede. U 22 pobede, 16 nokautom, 4 poraza. Rođen je 7.7.1981. Dakle, ima 30 godina. Protivnik Nenada Boročanina je veoma opasan, obzirom da je poslednjih 9 mečeva pobedio, zabeležio sve pobede i to ga je kvalifikovalo da boksuje meč za titulu prvaka. Tako da ja se nadam da je naš šampion u dobroj formi, da je dosta trenirao kako bi odbranio titulu. Inače, psihološki mnogo je teže braniti nego osvojiti. Da, to se uvek kaže, ali ako je sudeći po tome što vi kažete da je, da je Nenadov protivnik dobio 9 uzastopnih mečeva, onda je sve na strani našeg boksera koji je dobio 28 poslednjih mečeva. Dakle, Nenad Borovčanin nema poraz u svojoj profesionalnoj karijeri. Jeste, to je tačno, ali kad gledaš rezultate boksera, s kim je koji bokser boksovao i gde boksuje, ipak ovo je motivi za respekt. Idemo sada na kolegu Miloša Maksimovića. Spektakla večeri vrhunskog boksa u Novom Sadu, u Srbiji. Večerašnji izazivač u borbi za evropski šampionski pojas u kruzer kategoriji u verziji VBO, 30-godišnjak iz Berlina, spreman kao i svaki Nemac. Ne odustaje tokom čitavog meča, bez obzira da li dobija ili gubi. Molim vas, molim vas, molim vas. Ima jak udarac. Ima jak udarac i zna da iznenadi, naročito kada umrtvi borbu. Rođen je 7. jula 81. godine. Visok 188 cm, težak 87 kg i 500 g. U karijeri ima 26 profesionalnih borbi, 22 pobede, 16 nokautom i 4 poraza, ali nikada nije pao. U plavom uglu iz Nemačke, Lars Buchholz! A 25. marta 1979. godine u Loznici rodio se jedan čovek koji je kao amater bio dvostruki šampion Srbije, trostruki šampion Jugoslavije, ekipni šampion Jugoslavije sa bokserskim klubom Loznica, ekipni šampion Bosne i Hercegovine sa bokserskim klubom Slavije iz Banja Luke, visok 189 cm, težak 90 kg i 400 g. Kao profesionalac koji je uspeo da završi visoke škole i da pobeđuje. Čovek sa 28 borbi i 28 pobjeda. 19 je dobio nokautom. 8 ne, ali samo na poene. Šampion Evrope od 11. juna ove godine. Večeras, prvi put, pred Novosađanima i celom Srbijom brani titulu šampiona Evrope. Nenad Borovčanin! Evo ga, naš Nenad, molim vas aplauz! Thank you.
Večeras su sa nama i posebni gosti. Sa nama je tu Ištvan Koko Kovač, nekadašnji olimpijski pobednik, zatim svetski šampion u profesionalnom boksu, sada direktor VBO za Evropu. To je naš specijalni gost. Molim vas jedan aplauz pre nego što predstavimo sudije. Supervizor meča je istaknuti funkcioner VBO, gospodin Denis Zilmartin iz Londona. Sudije meča su Zoltan Enijed iz Budimpešte, Bulku Gabris iz Budimpešte, Mišel Leu iz Bukurešta i glavni internacionalni sudija ove večeri biće iz Banja Luke, Republika Srpska, sudija koji je sudio 14 svetskih titula, Zdravko Milojević. I sada, za sve vas ovde u Novom Sadu, u Spensu, za stotine hiljada gledalaca, pored malih ekrana, let's get ready to rumble! Prva odbrana titule evropskog šampiona, Nenad Borovčanin i Lars Buchholz, prvi put u Srbiji, prvi put u Novom Sadu. Uživajte. Poštovani gledalci, sve je spremno za prvu odbranu titule evropskog šampiona u kruzer kategoriji VBO konkurencija.
srpski borac. Nenad Boročanin brani titulu, izazivač je Lars Buchholz. Čuli smo i nacionalne himne i sada je sve spremno. Kako vam se čini pred početak meča, gospodine Kačar? Za vreme dok se intonirala himna, Nenad Boročanin je uzdahnuo nekoliko puta, što govori o njegovoj neizvesnosti i velikom uzbuđenju. Ja sam vam to rekao u početku da je mnogo lakše napadati i osvojiti titulu nego odbraniti. Ali nadam se da to neće biti u ovom slučaju i da će naš takmičar, naš šampion uspeti da odbrani titulu i da ono što je planirao da juriša i na titulu prvaka sveta. Počeo je meč za evropsku titulu. Nešto bolji početak za Nenada Boročanina, ali polako, prošlo je tek 20 sekundi. On je nešto viši od svog protivnika. Da, upravo to sam hteo da kažem, i to je prednost, ima duže ruke. Da, trebao bi da ih zna i da koristi, da boksuje više na distanci, da ne dozvoli protivniku da dođe blizu, jer svako ko udari može i da bude sa posledicama značajnim, obzirom da su to teškaši, teški preko 90 kg. Ali ono što može da bude šansa za našeg boksera je spušten gard. Evo sad je promenio Lars Buchholz. Prešao je u desni gard. Naš bokser je kontraš. Da, to je isto iskusan bokser, obzirom da ima 30 godina. I on možda to koristi kao finte, da navuče protivnika, da krene otvoreno prema njemu i da ono da iskoristi šansu. Da, ali nadam se da to ovoga puta neće biti. Nenad dobro kontroliše borbu, ne žuri, ima vremena, pogađa prednjom rukom, što je i dobro i korisno. I drži na distanci protivnika, koji je sada pokušao jednim desnim direktom i levim krošeom, ali nije prošao, na svu sreću. Imao je on već nekoliko takvih pokušaja. Inače, bokser kad promaši u ringu, on značajno više snage. Evo ga, evo ga sada jedan desni direkt. To je ono što Nenad čeka, da protivnik krene napred i ga direktno vrati. Da, to je bila serija nekoliko udaraca povezani koji je uspeo da plasira. Sada je protivnik to video i sad se zatvorio i čeka svoju šansu da zada udarac iz tog takozvanog duplog dekonga. Ovih 2,5 minuta Nenad Boročanin kontroliše meč. Sada je ušao u klinč Lars Buchholz. To mu je praktično jedina šansa, pošto na distanci ne može ništa uradi, bar ne za sada. Kao da izaziva Boročanina da krene napred, to bi moglo da mu se osveti. Oba takmičara ispituju jedan drugog u prvoj rundi, niko ne želi da rizikuje. Tako je, upravo će sad biti završena ta prva runda. Koju je po svemu sudeći dobio naš borac, ali o tom potom. Ako smo mi dobro gledali, ako smo dovoljno stručni, onda svakako da je zadao više udaraca. Za sebe ne znam, ali za vas znam da ste dovoljno stručni. Evo i najboljih detalja. Spremno za početak druge runde. Titule za, to jest meča za titulu evropskog šampiona u WBO verziji kruzer kategorija. Lars Buchholz, treba napomenuti, je čovek u belom šorcu, naš Borovčanin je u crnom.
I za sada polako radi, čeka da mu se otvori protivnik. Upravo je to i način koji Borovčanin treba da upražnjava u ovoj borbi, da boksuje na distanci, da ne rizikuje ništa, verovatno njegov protivnik neće uspjeti u toj namjeri, on će zadržati to, tu prednost, ali raduje me činjenica što sam u sali video mnogo poznatih boksera, među njima najpoznatiji mađarski bokser koji je olimpijski šampion, dvostruki svetski prvak u olimpijskom boksu i profesionalni šampion sveta, Ištvan Koko Kovač. Da, njega je Miloš već najavio. Da, tu je i Acer Usevski. Iz Kumanova je došao Makedonac, osvajač olimpijske medalje i prvak Evrope. Tu su takođe naš prvak Evrope Ljubiša Simić, Dragan Vasiljević, osvajač bronzane medalje na prvenstvu Evrope i mnogi drugi poznati sportisti iz drugih sportova, kao što je Nenad Pagonis, prvak sveta u kickboksu i još mnogo, mnogo drugih sportista. Da, Jugoslavija je nekad bila vele sila u boksu, sada na pravom putu da se vrati. Videli smo i pobede Maneta Marčete i Zvezdana Vidakovića i Milana Piperskog i nadamo se i pobedi Nenada Borovčanina. Za sada je na dobrom putu, ali ono što može da bude opasnost po njega je što Lart Buholc pokušava tim desnim i levim krošeom da ga načne. Za sada mu to nije polazilo za rukom i nadamo se da neće. Svakako, Nenad. Sada slike za Nenada. Sastao je, imao dobru priliku da napadne, ima veliku podršku domaće publike. Još malo manje od 30 sekundi do kraja druge runde. Odličan levi direkt. Ponovo kombinacija direktnih udaraca. To je taktika koju je on očigledno dobro pripremio i dobro je sprovodi, tako da za sad nema nikakve opasnosti. Lars ga izaziva i boga mi, moglo bi to da mu se osveti. Kraj druge runde, mislim da je i ovu dobio naš borac. Ako i nije, onda je skroz izjednačeno, pošto ne verujem da je Lars Buholc dobio bilo koji poen. Nenad Borovčanin nije dobio ni jedan udarac, ni u ovoj rundi kao ni u prethodnoj, a zadao je nekoliko i pojedinačnih i serijskih udaraca. Očigledno da se dobro pripremio za ovu borbu. Kada ste već pomenuli poznate ličnosti, videli smo i gospodina Dragana Markovića Palmu i Ivicu Dačića. A u pauzi pre meča prišao nam je i vaš sinovac, Gojko Kačar, koji nije nasledio vašeg brata i vas u ovom sportu, vašem sportu, boksu, već je otišao u fudbalere. Očigledno da su mlađi pametniji od starijih, da gledaju i neke druge stvari u životu, ne samo sportski rezultat. U svakom slučaju mi smo zadovoljni zbog toga što smo se bavili boksom i ostavili trag u bokserskom sportu. Moj sin je vaterpolista, Gojko je fudbaler. Idu mladi, bave se čime misle da će im doneti više u životu. U svakom slučaju drago mi je i raduje činjenica da je bokserski sport pobudio interesovanje i drugih vrhunskih sportista koje smo već pomenuli, tako da je ovo stvarno spektakl koji je Balkan Boxing tim osmislio da to bude u Novom Sadu. A što se samog meča tiče, Borovčanin i dalje polako gradi svoj put ka odbrani titule. Prve dve runde je vrlo verovatno dobio.
Sigurno je dobio. Dobro, mi nismo sudije, pa ne smemo da napred sudimo. Pa ja mogu da procenim ko je koliko udaraca zadao, a ko je koliko primio. I onda je to pravi rezultat. Vidite da protivnik njegov nije do sad uspeo ni jedan udarac da plasira i sad hoće u duplom dekungu da priđe blizu i da onda zada verovatno kroše ili aperkat. Ovo sad je dobar aperkat. I to desni. Čudna je, mora se priznati, čudan je način borbe Larsa Buchholza. Mislim da na ovaj način ne može praktično ništa da uradi Nenadu. Dobro je, neka tako i ostane, što vi kažete, stvarno. Evo sada fantastične podrške novosadske publike koja nosi Nenada. Dobar prethodno levi kroše, pa onda direkt u telo. Da, tu su došli dobri poznavalovci boksa iz čitave Srbije, čak i iz drugih država, sad Makedonije, Crne Gore, Jugoslaviju malo. Da, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i svih krajeva zemlje su došli da vide. Stvarno je spektakl, atmosfera je izvanredna. Nenad boksu je odlično i nadam se da će tako biti i do kraja. Da boksuje na distanci. Ostalo je još 15 sekundi do kraja treće runde. Nenad je i ovu rundu dobio. Ako se bude završilo na poene, znamo ko je novi stari evropski šampion, ali o tom potom. Čuo se i ovaj prvi gong za 10 sekundi i sada i kraj treće runde. Poštovani gledaoci, upravo je počela i četvrta runda meča za evropsku titulu u kruzer kategorije verzije VBO. Nenad Borovčanin brani titulu, a izazivač mu je Lars Buchholz iz Nemačke. Prve tri runde suvereno je dobio naš borac i vrlo dobrom taktikom ide kao odbrani titule. Sad sam video baš izbliza kamera kad ga je prikazala, ne vidi se ni jedan ožiljak, nijedna povreda na licu Borovčanina, što govori da nije dobio skoro ni jedan udarac u glavu. To je dobro da on kontroliše distancu, boksuje na distanci, da kontroliše atake protivnika i da zadaje udarce. Evo sada dobrog napada. U, trebalo je Nenad, bar ja mislim da je trebalo da nastavi, imao je dobru priliku da završi protivnika, ali i dalje je Lars Buchholz u velikoj opasnosti. Inače, boksuje se 12 rundi po 3 minute, ako bude potrebe. Ne može se to boks tako lako završiti, obzirom da i protivnik nije naivan. On je, vidite da sad izigrava ovaj glumi neke odbrane i ne znam, nije neki specifičan gard. A on je odlično ovde produžio kretanje u stranu, tako da Nenad nije uspeo da nastavi seriju, onu koju ste vi primetili da je počeo. Dobro, drugo je to kad profesionalac gleda, drugo je kad komentator koji želi pobedu svog borca. Da, svakako. Ali vidi se da se radi o iskusnom bokseru Buchholzu. Sada mu je konačno prošao jedan krošaj, to prednji. Da, ali to nije ništa što bi... Evo dobre serije naših borca, ali odbranio se Buchholz, sada će pokušati nekom kontrom. Desni!
drži na distanci Nenad tim prednjim direktima Larsa Buholca i to je odlična taktika za sada. Prednji direkt da drži distancu, zadnju da udari kad dobije šansu jako i to je taktika koju je on dobro pripremio, koju sprovodi apsolutno onako kako treba. A treba još jednom napomenuti da je Nenad takozvani kontraš, da mu je desna ruka napred i to je uvek nezgodno za protivnika, zar ne? Prilagode se bokseri zbog toga što na trenizima moraš da probaš i sa jednim i sa drugim gardom, ali u svakom slučaju da su oni jedan i drugi dobro jedan drugog pročitali. Da, da. Gotovo je i četvrta runda. Mi idemo na reklame. Ostanite uz nas. Ponovo smo slikom u novosadskom Spensu, u kom je atmosfera fenomenalna, bokse na velika vrata, vratio i na male ekrane, a i pred brojnu publiku u Novom Sadu. Samim tim možemo i da prokomentarišemo naše šanse na olimpijskim igrama. Imamo jednog borca, za ne, Tadija? Da, u ovoj godini smo imali odlične rezultate, obzirom da smo na prvenstvu sveta zborili jednu kvalifikaciju za olimpijske igre. Samo da prokomentarišem ovo, izvinite, dobar napad Nenada. Protivnik je to sve primio onako na garde, nije to bilo neka opasnost. Dobar je bio napad i dobro nastojanje, ali bez nekih značajnih posledica za njegovog protivnika. Ovo još da završi misao. Imamo kvalifikaciju, Aleksandar Drenovaka, on se kvalifikuje na svetskom prvenstvu. Još dva turnira imaju kvalifikaciju, probaćemo da još nekog promovišemo kao učesnika olimpijskih igara. Najviše šanse ima naš trenutno najbolji bokser, Bane Stanković iz Šapca. Ali imali smo i dobre rezultate kod žena. Ove godine imamo devojku koja je osvojila evropsku zlatnu medalju, nekoliko bronzani, tako da se rezultatski boks vraća. Publika sada osjeća da je Nenad blizu. Izvlači se Lars Buholc. Protivnik je veoma iskusan, on ne dozvoljava i on neće da rizikuje bilo šta. Obzirom da ima dosta borbe, ima iskustvo i zna kako se ponaša u svakoj situaciji. Ima 22 pobjede, ali 4 poraza, za razliku od našeg borca koji nema poraz. 28 pobjeda, od toga 16 nokautom. Nesumnjivo da je prednost našeg takmičara i po pitanju rezultata u dosadašnjoj karijeri i po pitanju pripreme ovog meča i ovog ambijenta pred našom publikom. Evo još jednog dobrog udarca. Treba reći da je Nenad osvojio titulu 11. juna ove godine na meču sa Konstantinom Semerđijevim. Dobio ga je na poene. Interesantno da sam u Banja Luci isto komentarisao Nenadu u borbu, pa tako izgleda da se to posrećilo. Nadam se da će to biti ovdje. Ja se iskreno nadam da ćemo obojce biti srećni Nenadu Boravčaninu. Svakako. Dobio je Nenad i ovu rundu, nesumnjivo. Dobro ide za sada našem borcu. Ako se bude završilo na poene,
Za sada smo sigurni. To je već vidljivo da je Nenad dobro pripremljen, da je dobro pripremio taktiku i da to treba samo sprovesti do kraja. Što publika voli da se meč završi nokautom i da se završi pre isteka predviđenog roka, to je atraktivno, ali i ovako na ovaj način, ako se borba završi, bit će dobro. Posle pet rundi, Nenad Borovčanin na dobrom putu da odbrani titulu šampiona Evrope u kruzer kategoriji VBO verzije. Evo vidimo neke od njegovih dobrih akcija. Kao što ste već rekli, gospodine Tadija odlično je spremio taktiku, ali ni Nemac nije bez šansi na poene. Za sada nije, nema ih. Počela je i šesta runda, na pola meča smo. Da, zbog toga je boks neizvesan, zato što 10 sekundi pre kraja ili sekund pre kraja može da se završi od onoga što je bilo tokom cele borbe. Ako neko ima prednost, jedan udarac može da reši pitanje pobednika. I zbog toga je to veoma neizvesan sport. Slični su osobina i jedan i drugi, ali očigledno da Dupe... Sada još jedan direkt, to je ono što Nenad čeka sve vreme, da se Nemac zaleti, da krene prema njemu, pa da ga vrati prednjim direktom, i to je uradio. Nemac ga malo previše izaziva, ali mislim da bi to moglo da mu se osveti. Ne treba Nenad da naseda na te finte njegovog protivnika, koji pokušava na raznorazne načine da dođe do nečega što bi bilo iznenađenje. Ali svakako da je ovo dobra taktika. Sad udarac u teme, što je zabranjeno, i to nad dlanom. Pa to je, nije bilo slučajno, malo se Nenad okrenuo i to je neki iznuđen udarac, da se to kaže u boksu, ali je nedozvoljen svakako udarac u potiljak. Ono što Nenad treba da radi, dobro radi, je da čeka protivnika. Ima sigurno pet dobijenih rundi i dominira ovom borbom, ovim mečom. Taktika ne treba da se menja, treba da je stanici prednja ruka da krči put, a kad dobije šansu zada udarac zadnjom rukom. Možda je sada dobra prilika da Nenad proba da reši ovaj meč. Evo, Helen serija, publika to osjeća. Nije hteo Nenad da ide previše napred. Evo sada dobre prilike. Još 30 sekundi do kraja šeste runde. Sada je Nenad zadao jedan nedozvoljen udarac. Sjajna osetska publika podržava našeg šampiona i nastoji da odbrani evropsku titulu. Još 15 sekundi do kraja. U ovoj seriji ima je nekoliko udaraca koji su prošli. Da, gard dobio je i Nenad udarac, vidi se, ispod levog oka, čini mi se. Ali je definitivno dobio i šestu rundu. Svakako, dosadno. Svaku rundu je dobio, znači rezultat je dosad 60 prema 54. Dobija bokser 10 poena za jednu rundu. Jedan poen je razlika, ukoliko ne bude knockdowna ili javnih opomena, onda je to jedan poen dobio manje, tako da je svaka runda završena 10-9 za Nenada Borovčanina. To znači da Nenad ima 6 poena prednosti. Yeah.
Počela je i sedma runda. Nenad Borovčanin dobio je prethodnih šest. I sve je bliže odbrani titule evropskog šampiona u VBO verziji cruiser kategorija. Prvi put brani titulu pred domaćom publikom. Prvi put jedan ovako bitan meč na televiziji B92. Evo dobrog napada, evo prilike da se Nenadi pre isteka meča dokopa titule. Protivnik je sad udario ga ramenom zbog toga što nije uspeo da zada udarac rukavicom. To malo nije krenuo. Videli smo da Bukovac već polako gubi snagu, gubi dah. Nenad sve više navaljuje. Evo i publika to osjeća. Sada nekoliko direktnih udaraca. Dobra prilika da Nemac konačno padne, ali nikada u svojoj karijeri Nemac nije doživao nokaut. Možda je vreme za prvi. Dobro je Nenad pripremio ovaj napad, ali ne da se Nemac. To je serija koja traje skoro minut. Odličan levi direkt. Publika je na nogama u Novom Sadu. Svi stoje, osim nas dvojici, gospodine Kačar. Sreća, pa imamo ekran ispod sebe, inače ne vidi se ring iz ovog našeg ugla. Da, meč je vrlo uzbudljiv, ovo je runda koju... Evo, dobre prilike, Nemac beži, stigao ga je Nenad. Nekoliko direktnih udaraca, pao je gard. Možda je vreme da Nemac konačno padne. Evo, sada pokušava da dođe do daha, hvatajući našeg momka. Nenad osjeća da je ovo pravi moment. Jeste, a možda bi trebalo i da zada koji udarac u pleksu, s time bi protivnik značajno oduzeo snagu i možda meč lakše priveo kraju. Nenad se orijentisao na udarce, na glavu protivnik. Mislim da Nenad želi da ga obori. Želi da bude prvi koji će oboriti Larsa Bukovca. Daj Bože da se i to desi. Da. Ali u pravu ste, ima mesta za aperkat, to se lepo vidi. Sada su malo obojica zbog ove duge serije Nenada ostali bez daha i bez snage, a Bukovac je potpuno spustio gard. Mečio se dosta tempa, dosta udaraca. Kraj sedme runde. Nenad Borovčanin je dobio i ovu. Jeste svakako, ali vidio se da njegov protivnik teško je izdržao ovu rundu na nogama. Ukoliko se nastavi ovako, ja mislim da će Nenad završiti borbu pre predviđenih 12 runde. Sjajna podrška novosadske publike. Runda, Nenad je nastavio tamo gde je stao malo čas. Publika osjeća, traži da Nenad završi ovu borbu, ali nije to baš tako lako. Evo dobre prilike. Nije lako, očigledno da je Nenad bolje pripremljen nego njegov protivnik, jer vidim da je protivnik teško izdržao prethodnu rundu i da je teško došao do svog ugla. Ali Nenad i dalje nastoji... I pitanje je koliko će moći još da izdrži. Nastoji udarcima u glavu, on to prilično vešto sakriva. Da koji aperkat udari u pleksus, možda bi to bilo bolje. Evo broj sada sudija. Prvo brojanje Larsu Bukovcu. Osam rundi je Nemac izdržavao i konačno
sudija broji. Evo dobrog napada, još jednog. Treba reći da je Zdravko Milojević sudija, glavni sudija u meču, vrlo, vrlo iskusan. Da, Zdravko Milojević godinama sudi našim profesionalcima i ovde i inostranstvu. A sudio je mnoge mečeve za titulu prvaka sveta. Njih 14. Tako da se radi o iskusnom sudiji iz Banja Luke. Evo nove serije, Nenada sada je prošao levi kroše. Ide direktima, 3-4 direkta, pa onda levi kroše, to je kraj, kraj borbe. Nenad Kovačanin je odbranio titulu evropskog šampiona u luzer kategoriji. Izdržavao je Nemac 7,5 rundi, to je čitavih 7 i u osmoj je poklekao tehničkim nokautom. Nenad Borovčanin odbranio je titulu evropskog šampiona. Očigledno da je Nenad Borovčanin odlično pripremljen za ovu borbu. To se videlo, njegov protivnik u ovoj rundi nije pokušao da zada ni jedan udarac i zbog toga je sudija prekinuo borbu. Ako ne zadaje udarce, ako se samo brani, ako nema i prima udarce kao što je to radio Nemac, onda to je moguće prekinuti borbu, što je sudija i uradio. Evo, sudija je izabrao pravi moment. Nenad je krenuo u žestoku seriju. Nemac više nije mogao da se brani. Naravno, Nemac sada gestikulirao da je mogao da nastavi meč, ali tu je sudija da proceni. 7 rundi dobio je naš borac. 8. Završava tehničkim nokautom. Tu je i supruga, tu je i brat. Čestitke našem Nenadu Borovčaninu koji je uspeo da pobedi, da odbrani titulu, da pobedi, da zadovolji publiku i pored malih ekrana, a naročito ove u prepunoj sali sportskog i poslovnog centra Vojvodine u Novom Sadu. Svi smo prezadovoljni i nas dvojica što smo, da kažemo, doneli sreću našem Nenadu, evo i brojne publike. Evo i srpske zastave, dakle, Nenad Borovčanin je odbranio titulu evropskog šampiona i sada ima mogućnost, on je već stekao mogućnost, ali mislim da će sada to uraditi, da napadne i titulu svetskog šampiona, to jest da izazove. Vidjet ćemo posle ove borbe koji će biti na rang listi, inače svakako da će to biti velika stvar da se takav jedan spektakl održi u Srbiji. A verovatno takva organizacija Balkan Boksinga je boks dovela i na Zlatibor, i na Kopaonik, i na takvo... U borbi za obranu evropskog šampionskog pojasa u kruzer kategoriji u verziji VBO